I pozdrav svima ljudi, ja sam Mari, dobrodošli u novi video na mom kanalu i za danas sam vam pripremio specijal za pređenih 2000 subscribera. Hvala vam ljudi svima do neba, gazimo dalje, dakle, i pročitao sam dosta komentara tipa zaslužuješ 100k subscribera, gazimo ka 100k ovo ono. Možda budem i smislio neku foru tipa da napravimo svi ono tipa hashtag Mare 100k suba, nešto tako da bude onako globalno, da se proširi svuda, ali vidjet ćemo za to. Dakle, ako vi imate neki predlog napišite. Tako da sam ja odlučio dakle danas da vam snimim pokušaj da ne zapevaš challenge. Mogu da ono igram, ali ne smijem da pevam, tako da krećemo. Idemo ljudi. Dobro, ovo nije strašno, ništa specijalno. Više ni jednu noć, ne mogu ni jedan dan. Okej, ne smijem da pevam. Ne se pevam, ali ljudi, ovo mi je jedno od omiljenih pesama, znači najbolja pesma. Ljudi, sva sreća, pa ne slušam ovakvu muziku, tako da ništa. Ovo može, ovo može. Znate šta je fora ljudi, što znam reći na pamet, bukvalno znam od A do Š. I tako bi sad slatko zapevao i budem Marija Žeželj 2. Šalim se. Dobro, ajde, ovo. Ne pevam, samo otvaram usta. Dobro, okej, promeni se više fazu. Znam ljudi sve ove pesme, tako bi slatko zapevao, ali može to Mari, izdržat ću. Valjda će samo kraj sad uskoro. I to bi bilo to ljudi, to je to, uspeo sam, tako da ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Neće biti nešto previše dugačak, ali ovo je specijal za vas, tako da eto još jednom da se zahvalim svima. Ovo je bio samo pokušaj da ne zapevaš, tako da mislim da je još mnogo teža verzija ako ne smijem ni da igram, ali vidjet ću, možda budem snimio i taj video, tako da lupite svi like, svi koji ste novi subscribe, a mi se da vidimo u sljedećem videu. Ćao!